Lazar Mihajlović je momak koji dolazi iz Niša, ima 27 godina. Njegova podrška ovde sa mnom su njegovi drugari, drugi drugarica. Kažete da on nastupa u Nišu i po okolini. Da, da. Tako je, u Nišu sam. Po Nišu, dobro. Ženama svim bio sam vatra, crni dim, bio im dar, tebi stvar navike. Odavno znam, proklet je bio onaj dan, domaće vino, prvi put ti i ja. Lepa boja, lepa boja. Daleko negde, ko zna gde, ti ljubiš, a ja mrem i pijem kao lud. Do neba tražim put, majko, još jednom rodi me, da vratim godine. Pomozi sinu svom da opet nađe dom. Daleko negde, ko zna gde, ti ljubiš, a ja mrem i pijem kao lud. Do neba tražim put, majko, još jednom rodi me, da vratim godine, pomozi sinu svom da opet nađe dom. Dakle, njegov izbor je bio da se predstavi s pesmom Slavka Panjca, Daleko negde, ko zna gde. Šta peva svom društvu? Koji žanr? Pa narodno volim. Jel da? Mahom su to starogradske pesme, dakle, vole legende generalno da peva. Legende? Da, tako je. Daleko negde, ko zna gde, ti ljubiš, a ja mrem i pijem kao lud. Do neba tražim put, majko, još jednom rodi me, da vratim godine, pomozi sinu svom da opet nađe dom. Pomozi sinu svom da opet nađe dom. Dobro, nakon prve pesme, evo samo Marija, ali nekako se obradujemo kad vidimo Marijin glas, ima istine u tome. S kim si me noće svarala? Nikola Rokvić tako kaže u pesmi. A šta vi kažete, je li on veseljak, jer jeste za scenu, za atmosferu? Jeste, jeste. A hoće li uspeti to da sad pokaže sa ovim prvim njegovim nastupom u životu? Pa vidjet ću. Samo ja nisam hteo da čuje, a ceo grad već priča da si bila s njim. Samo ja, ma kao da ti nešto dugujem, uvek duplo dam kad ljubav zatražiš. Živi sam sve dok svake tvoje laži, ma dobro mi pokaži kolika je cena što sam tvoj. S kim si me noća svarala, lažeš da nisi, po celom gradu pričala da sam ti bivši. Za koliko si me prodala, dobro proceni, a sam si lepo slobodna, pa me zameni. S kim si me noća svarala, lažeš da nisi, po celom gradu pričala da sam ti bivši. Za koliko si me prodala, dobro proceni, a sam si lepo slobodna, pa me zameni. S kim si me noća svarala, lažeš da nisi, po celom gradu pričala da sam ti bivši. Za koliko si me prodala, dobro proceni, a sam si lepo slobodna, pa me zameni. A sam si lepo slobodna, pa me zameni. Bravo, bravo. Evo, pogledajte šta se sad ovde desilo. Imamo i četvrti glas. Ne može, Viki. Zato što se digla, digo zid, ne može tako, mislim, ljudi. Aha, Violeta je malo zakasnila. Ili stisnite na vreme, a kad se zid digne i kad vidite kandidata, onda ne može. To je to. Dobro, predstavi se, druže. Dobro večer svima, moje ime je Lazar Mihajlović, dolazim iz Niša, imam 27 godina. Iz Niša tako razgovetno pričaš. Hvala puno. A vidi, šta to znači? Nije završio akademiju, ali zato... Šta to znači, iz Niša, šta hoćeš da kažeš da u Nišu pričaju mutavo?
Pa, pa šta, si, šta si rekla? Kažem, kaže iz Niša, a tako razgovetno pričaš. Znači, pa ako si iz Niša... pričaš, ali ovaj dečko ne. Pa dobro, ali ti si, nisi ovaj, uporedila sa mnom, nego si rekla ti iz Niša, a tako razgovetno pričaš. Pa gde si se ti Viki tu pronašla? Ja ona nigde. Ona je Nišlika. Nego pitam, šta ti imaš protiv Nišlija? Da pače. Kako možeš da kažeš ti iz Niša, a tako razgovetno pričaš? Ić, ništa, to je udarac na čitav jedan deo Srbije. Uhoj. Ušta ona, mene uvlači, pokušam. Čekaj, čekaj, čekaj. Evo da te pitan ko ti bio mentor, molim te. Stani, Ana. Mentor za šta? Na fakultetu. Nismo mi imali mentora, mi smo imali profesore, a mentore nismo imali. Violeta, znaš li... Kad je Ana Bekuta pevala u okolini Niša, spotakla se na bini i pala, prostrela se koliko je dugačka i široka. Nije to bilo u Nišu. Pritom, ako me pita... To je bilo u Aleksandru. Dobro, samo pa da kažem. Draga moja pa Ana. To je to, Niš, Aleksandrovac, tako Aleksinac, je. Ceo taj južni kraj. Ali to je Bog rekao da ti koja napadaš taj kraj, ti moraš da poljubiš zemlju. I pala si, brate, kao kruška. I to... Ne, da se je pala u Nišu. Da, nisi pala u Nišu. Ja samo kažem, u tom kraju je pala. Prema tomu je ukucajte Ana Bekuta pad na YouTube-u i vidit ćete... I u katastrofa. A, ka... I sad se smrznem kad to gledam. Ne, prema tome nemoj više da napadaš... Molim te. Niš. Pa ne, niš. Nemoj ni da me hvališ. Otkude Niš? Nema veze. Ovaj, naprotiv, ja imam... Svi su morali kroz obrazovanje da čitaju Boru Stankovića. Da li je mutav, nerazgovetan, to ćemo da ostavimo, ali tako? Ne, kaže, a Bora Stanković znamo odakle i šta je sve napisao. Ne, da li mutavo, kako dečko ima dobru dikciju. Razumiješ? A iz Niša je. Koji dečko? Da. Ovaj momak, tako pa, sigurno ne Bora. Ovaj dečko, još jednom da ponovimo, zove se Lazar Mihajlović, ima 27 godina i dolazi iz Niš. Yes. Naravno, da li to znači da ko iz Niša ne može da ima pravilnu dikciju? Čekaj, samo mi kaže... Pa evo, pobija to pravilno. Ona pesma, pored reke tamo, to je tvoja pesma. Pored koje reke? Po ovo što si mi poslao snimak. Ne, to su neke, ovaj... Nisu to tačne informacije. A, dobro, nema veze. Dobro, pričao, dobro. Ne, mislim da si ti to snimio nešto, pa da je... Polako, bit će prilike. Biće prilike, tako je. Đole, daj li ne? Da. Ceco, daj li ne? Da. Maro, daj li ne? Šta se to znači? Je li ima neko da ga baš želi? Ja. Boske, daj li ne? Eto, daj ga Bosancu, ja odustajem. Pa neću, ima Đole, ima... Mili, daj li ne? Ne treba je. Da. Interesantna stvar. Vidiš, Boske... Neće ga ovaj Mili, a ti ga hoćeš. Pa, znaš šta, ima izvrstan tembr u glasu, tako da me to oduševilo i ja bih njega... Jesi vidio dole ono kad je... Krompirić. Taj tembr, to se zove... To je to, da. Krompirić. To se dole. Ali hoćeš ga ti, hoće ga i Ceca. O, dobro. Pa neka on, dečko, odluči kod koga više želi. Neće on odlučiti. Zašto? Nema teorije, pa tu... Evo, vidi, Marija će ti odmah reći kod koga ide. Kaži, Maro. Pa, kod Bosanca. Izvolite! Naravno, Lovićo! Ovo je drugi kandidat. Ideš kod Bosanca. Da ste njega pitali, dao bi on Bosancu. Vidi, Lazare, čim je Bosanac dao da i stoji iza tog da, znači da on u tebi već vidi... Čuje. Bakšiš. Čuješ li ti njegovu boju, čuješ li ti njegovu dikciju, da. Kako on izgovara tekst, kako on donosi. Pa znaš ti kakva je njegova boja? Pa ja nemam šta da radim sa njim. Od čega je napravljena njegova? Pa znaš kakva je njegova boja? Ajde, nemoj mi reći, molim te. Oće ti kaže? Nemoj, pusti se bruka. Lazare, koji ti je broj telefona odmah da se izreklamiraš, da te zovu? Ništa. Lazare, jesi zadovoljan? Jes. Dobro, da vidimo šta je Tomo Sanac u drugom krugu pripremio, a da je još bolje nego ovo što smo čuli. Dogovorno. A ne može bolje od ovoga. Ajde, još jedan aplauz za Lazara. Bravo, bye bye.